Saradnja srednje stručne škole i Sofijske gimnazije započeta je 2010. godine, kada su direktor škole Dragoslav Mančić i 4 profesora naše škole radno posjetili gimnaziju u Sofiji. Što se tiče saradnje, ona je jako uspešna, prvenstveno i deci i nastavnicima da napravimo jedno poređenje kako radi druga škola, sličnih profila, sličnog smera. Naš dolazak u Pirot ima tradiciju dugu 8 godina. Svaki put predstavljamo nove načine i nove metode kako radimo. To je za nas veoma interesantno, ali i veoma važno. Iz Sofijske škole došlo je 10 učenika i 5 profesora. Saradnja dveju škola ima veliki značaj zbog razmene iskustava đaka i profesora, ali i druženja dece. Danas su učenici iz Sofije prisustvovali času hemije, fizičkog vaspitanja i času zagađivanja i zaštite vazduha. Pa baš je lepo, družimo se, tu je svega i svačega i baš nam je lepo. Šta sve predstavljate vašim vršnjacima iz Bugarske na časovima? Pa predstavljamo šta mi trenutno radimo, od čega se sastoji naš običan dan u školi, onda i to je to. Kad u cijelu idejata na projekta je mnogo dobra. Ideja, odnosno projekat, je veoma zanimljiv. Učimo i družimo se, a ovo je treća godina kako dolazim u Pirot. Mnogo je važno da štitimo životnu sredinu na različite načine. To uspevamo i kroz ovu saradnju. Sutra će učenicima iz Bugarske biti predstavljen projekat Znanje je moć, a prisustvovaće i času engleskog jezika i radionici za izradu sapuna.